Dečko, ajde, kako se zoveš? Ja sam Nemanja Stančić, imam 17 godina. 17 godina? Da. Bravo, mali! Došao sam iz mlađe kategorije TSC-a, to jest iz omladinaca, a poreklom sam iz Negotina. I... Ko te predložio, preporučio ovde? Kako stigao u Pirot iz TSC-a? Pa ono, hteo sam da počne što pre seniorski futbal, zato što mislim da je to dobar potez. Ono, ljudi su me pogledali pa su videli da imam kvalitete, pa sam eto došao. Si igrao za Hajduk Veljko ovde ili za neke mlađe selekcije? Nisam uopšte igrao. Ti si kao mlad otišao? Odmah sam otišao tamo, da. TSC? Ne, prvo iz kadeta sam otišao za Dunav Prahovo, odmah u seniorski futbal. Sa 16 godina, tamo sam bio nešto kratno, jedno 6 meseci. I odmah otišao u TSC u omladince, tamo sam proveo godinu. Tamo se radi odlično, tamo je. Da, tamo je baš super, profesionalno je sve. Bio sam tamo godinu dana i evo, došao sam ovde da se dokažem. Ti si mlad, tražiš svoju šansu. Baš tako, da. Dobro se radi. Ovaj tim Radničkog je u stvari kao stvoren za vas mlađe. Imate tri starije igrača, ovo su mladi. Pretpostavljam da je ambijent dobar, da je atmosfera dobra. Jeste, sve je u najboljem, ono, sve je u najboljim uslovima i kad sam dolazio, čuo sam sve najbolje u ovom klubu, da imaju ambicija, što je mladim igračima najbolje, da se radi dobro, da mogu da napreduju i da samo guramo gore. Ajde, sve sreću. Hvala, prijatelj. Samo naprosto.